s obzirom da Naksi Plus radio od 1. oktobra, želi da promeni programsku šemu, da bude više lokalnog sadržaja i da se ulaganjem u tehniku unapredi programski sadržaj koji serviramo Piroćancima. Recite nam sa vaše strane, zbog čega je sve ovo, koja je vaša zamisao pre svega bila saradnja sa Naksijem i šta će to Piroćanci od 1. oktobra imati? Shodno ugovoru koji imamo sa Naksi nacionalnom mrežom, shodno do sadašnje saradnje koja traje dosta dugo, mi smo jedan od osnivača RABA, asocijacije koja brine o medijima. Shodno našim saznanjima i praćenju savremenih tokova, kada je u pitanju tehnologija, produkcija radijska, mi želimo da budemo u toku sa svim novim nekim dostignućima i zbog toga smo se dogovorili sa ljudima iz Naksija. Ovde je Ferenc Beroček, drugi čovek nacionalne mreže, koji je u toku, da tako kažemo, zajedno s svojim saradnicima koji su tu, kada je u pitanju upravo sve to, i mi smo odlučili da najpre obezbedimo osnovu, a to je da tehnička opremljenost bude na najsavremenijem nivou. U tom cilju je obezbeđena, realizovana jedna investicija koja će, Boga mi, biti oko 300.000 dinara, nešto iz naših sredstava, nešto nekom kreditnom linijom, tako da je kompletna oprema stigla, ljudi su je doneli iz Beograda i u toku je montaž. Kada sve bude završeno, imat ćemo najsavremeniji studio, tehničku opremu, koja će omogućiti da, i što se programskih sadržaja, budemo mnogo jači, mnogo kvalitetniji, da nam zvuk bude mnogo bolji, a samim tim i da na izmenjeni način realizujemo programsku šemu. Mi smo na sastanku redakcijskog kolegijuma još pre nekih 20 dana odlučili da kada oprema bude postavljena unesemo nove sadržaje koji će oplemeniti, da tako kažem, pirotsku medijsku scenu. Mi imamo jedini radio u gradu i hoćemo da naš radio ponovo bude u funkciji života Piroćanaca na najbolji mogući način. U tom smislu ćemo imati prepodnevni program od 10 do 12, koji će, kao i svaki radijski program, nastojati da bude najbrži, da bude svuda gde je život, da javlja o svim događajima koji su vezani za period od popodneva prethodnog dana, večeri, do prepodneva ili negde do ručka dana kada se emituje. Drugi deo programa koji će Sonja ti uređivati i koji će biti naslonjen na neke životne teme i probleme naših ljudi. Neću da kažem da će to biti nešto slično Lavirintu ranije, ali ćemo od 12 do 2 biti i bukvalno prijatelji Piroćanaca, omogućiti im da se čuju, da pitaju, da predlože, a u tom drugom delu ćemo nastojati da budemo aktuelni i pogledavamo u popodne koje sledi, u večer koje sledi i sutrašnji prepodnevni deo života. Tako da ja se nadam da će Naksi Plus Radio i dalje nastaviti da bude najbolji prijatelj Piroćanaca, kao što je to postao i naš portal Pirot Plus Online, i da nastavimo sa ovim timom koji imamo, budemo pokretač svega onoga što je dobro u Pirotu, ali i prava prilika da čujemo šta kažu naši sugrađani i da njihove teme i probleme realizujemo ili tražimo od onih koji imaju odgovore da o tome kažu ono što je važno. Budite sa nama, tamo posle 1. oktobra vraća vam se Naksi Plus Radio na najlepši mogući način.